ključki donja leđa spuštena, da su leđa uvučena, da je zadnjica izbačena. I da stojite napred. A nije loše da držiš čoveka za ruku i kada uradite, uradite ovo. I kao kad igrate kolo. Probaj da u vožnji to uradiš, a ja ću da te držim za ruku. Probaj u vožnju, idem. Salata je inače jako koristan trik, to inače koriste ljudi u klizanju i hokejaši, brzinski klizači. Koristan trik da se preseče krivina, da se dobije brzina u krivini i da se dobije blago, to jest da se dobije ubrzanje praktično u momentima kada već gubiš nagu, a trebaš da ostaneš na pravcu. Da se brzo promeni smer, pravac, a da se zadrži brzina. Pravilnog odgurivanja je jako bitno da leđa donja budu sasvim nisko. Koji ljudi rade jeste često da ne rade ovu vrstu vežbe, nego pokušavaju da voze sa gornjim delom tela. Dovoljno da imate snažne, a kratke odgure i da jednostavno se držite pravci da vam je uvek oštrica ispod. Što se tiče double pusha, to je priča za sebe. Znači, poenta je da budete uvek iznad. Prvo ide balans, a onda ide stil. Ti pre same vožnje nauče balans, a to je ostanje na jednoj nozi, ostanje na drugoj nozi. Dovoljno sabran da možda se snađeš kada se nađeš u situaciji da treba brzo da se reaguje. Kad se navežba okretanje, u momentu kada se opustite, bit ćete mogućnosti da može isturite jednu nogu napred i jedan točak i da uradite taj šestar. Zadno za ljude koji inače su već malo savladali neke osnove vožnje, uvek me pitaju kako bi lakše i brže naučili da voze unazad. No, da znate neke osnove, da mogu da rade osmice čuvene, a to je znači ovaj fazon, i prvo da ih nauču napred. Spojenim točkovima napred. I sa prstiju se prebacuje na težina na petu. Rano poželjno se gleda unazad, da nekoga ne zakačite. Kasnije, kada se navežba to, može da se krene vežbanje tipa odgurivanja. Brzina. Na nekoj malo dužoj distanciji, i da bi ta brzina mogla se održava, treba naravno snaga donjih mišića leđa, butnih mišića, bočnih mišića. To su vežbe koje se rade posebno, ali kako se vozi da se održava brzina. Da makar ruke idu simetrično, sa leve na desno, odgurati iz bokova i da stučuči. Ako se bavite fitness vožnjom, ili ozbiljnom fitness vožnjom, a da ne kažem da ulazite već u race fazon, više pozadi da su vam ruke pozadi. Tada dobijate zapravo aerodinamiku za kretanje. I tada ste u mogućnosti da se krećete normalno.